hodniku. Uđemo unutra, kaže on, na našem fakultetu, profesor kaže, dobar dan kolega, kaže mu je dobar dan, i sad kaže, slušajte, vozite se u vlaku, jako vam je vruće, šta ćete raditi? Kaže, otvorit ću profesore prozor, bravo, fantastično, sad slušajte, kad otvorite prozor, vlak ide 100 km na sat, koliko kubika zraka uđe u jednoj minuti u vaš kupe? Kaže on, profesore, da me jebeš, nema pojma. Kaže, žao mi je, vidimo se na jesen. Izađe on, sad ulazi Haso. Dobar dan, kolega, kaže, dobar dan. U stvari ne Haso, ulazi Fata. Dobar dan, kolegice, dobar dan. Gledajte, vozite se u vlaku, jako vam je vruće. Šta će raditi, kaže ona, profesore, otvorit ću prozor. Bravo, pa Fata, a ne, predivno. Sad slušajte. Vlak ide 100 km na sat. Koliko kubika zraka uđe u jednoj minuti u vaš kupe? Kaže ona, profesore, da me jebeš, nema pojma. Žao mi, kaže, da se vidimo na jesen. Sad ona izgleda, kako izgleda sa Haso tu kavani još on. Ona je samo stigla, ono, znaš, kad otvori vrata, kaže, ne otvaraj prozor. Ne otvaraj prozor. Ne otvaraj prozor. Sad uđeš unutra, kaže profesor, dobar dan kolega, kaže, njemu ujo, dobar dan. Slušajte, vozite se u vlaku, jako vam je vruće, šta ćete napraviti prvo? Kaže on, profesore, skinit ću kaput. Odlično, odlično, ali dalje vam je jako vruće. A kaže, doktore, skinit ću i džemper. I to je, kaže, dobro. Ali slušajte, ali dalje vam je jako vruće. Ma doktore, profesore, skinit ću se gol. A pa čujte, nije baš lijepo da se skinete gol, ima jedan peder unutra. Profesore, jebeš mi mater, da je 2 pedera unutra, ali ja prozor ne otvaram. Ti jebi. Evo ti kurac. Ne otvaraj prozor. Ja prozor ne otvaram.